poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. A meni se, kao što sam najavila, pridružio gospodin Aleksandar Šapić, predsjednik opštine Novi Beograd i kandidat za gradonačelnika Beograda. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i bolje vas našao. Kako ste, gospodine Šapiću? Trudim se da budem što bolje. Da. Jel uspevate u tome, obzirom na to da je nekako kampanja možda već onako uveliko počela, bar kada govorimo o vama i nekom vašem radu? Pa ja imam neki svoj stav da suštinski kampanja, ako tako možemo da je nazovemo, to je preporuka sebe za neku važno mesto, traje od momenta kad dođete na neku javnu funkciju. Praktično sve što radite je neka vrsta preporuke. Tako da mislim da od momenta kad sam došao na mesto, čak i pomoćnika, gradonačelnika, pre sad već 8 godina, a naročito pre skoro 6 godina na mesto predsjednika opštine Novi Beograd, da sve što je od tada urađeno je neka vrsta kampanje, da li pozitivne ili negativne, to je ono što treba građani da odluče. E sada, ako tretiramo kampanju pod ovim ružnim, bezobzirnim, lažljivim stvarima koje se koriste u našem društvu i političkom sistemu, onda je ona počela odavno, barem što se tiče mene, to jest ljudi koji se bave sa mnom, ali se trudim da zadržim onako hladnu glavu i da ne dozvolim sebi da se spustim na taj nivo, jer od tog trenutka postajemo svi isti, a ja stvarno duboko verujem da nismo svi isti. Da, na internetu se zaista u posljednje vrijeme može pronaći niz malicioznih nekih komentara, tekstova, fotografija. Ja to pratim, a na neki način i vi pokušavate da skrenete pažnju ljudima na koji način neko želi da dođe ili da ospori ono što ste vi do sada uradili. A to je ovaj način političke borbe kod nas godinama unazad već poznat, s tim što normalno da svakomu da neki svoj pečat, neku svoju dodatnu malicioznost, nevaspitanje, brutalnost ili već ono što nosi deo svoga bića, pa onda u to pretoči. Kada bih sada sve to komentarisao i ne mogu da ne obraćam pažnju, pošto je to laž kako vam neko kaže da ne obraća pažnju i da ne smeta. To smeta i na to, mislim, prosto ne možete da zatvorite oči i uši da to ne vidite, ne čujete, ali se trudim da na to ne ostavlja preterane posljedice i da mi ostane hladna glava, jer svako ko drži malo do svog dostojanstva ljudskog ne može da mu prija ili da bude ravnodušan na onako jedna bezobzirna vređenja njega, porodice, onoga što radi, nekih laži koje su ono prelaze granicu čak i mašte, više ne znam kako da ih definišem, ali kažem, trudim se da se tako ne ponašam, zato što stvarno mislim da dok se bavim javnim poslom, dok se nalazim na mestu na kojem su mi određena količina ljudi dali poverenje i predstavljam njih, a to jeste danas na Novom Beogradu, da moram da vodim računa kako se ponašam, ne smem da koristim ni govor mržnje, ni ponašanje takvo, jer ukoliko mi koji smo na predstavnici građana se tako ponašamo, onda je logično da očekujemo da u jednoj zgradi stambenoj, kada se u liftu nađu 2 različita građana koji glasuju za različite političke opcije, da se pobiju od 1. do 4. sprata, 5. već gde su krenuli, a ja mislim da to nije dobro i da je tu odgovornost dodatna na ljudima koji se bave javnim poslom i politikom, a kafansko i uličarsko ponašanje je za ulicu. I negde sam i rekao bio da svi ti koji danas se nalaze na odgovornim mestima, javnim funkcijama i koji se ponašaju uličarski i kafanski, mogu da sačekaju da ne budu više na tim odgovornim mestima, da ne vrše posao u ime građana. A onda kada se ponašate u svoje ime lično, kafanski, uličarski na ulici, u kafani, onda to podleže uličarskim i kafanskim pravilima. Samo se bojim da tada ta vrsta hrabrosti koju danas imaju ne bi baš bila takva i bojim se da nisu baš naučili ta pravila kafane i ulice, jer da jesu ne bi se tako ponašali. Ne bi se tako ponašali i, kažem, trudim se da ne dozvolim sebi da potpadnem po tu atmosferu i sve ću činiti da se to ne desi, jer mislim da time samo trpi naše društvo i to je sve ono na kraju krajeva što nas je koštalo ovih 3 decenije, a to je od momenta uvođenja tog višestranačja kod nas i raspada te velike zemlje Jugoslavije, baš zbog tog ponašanja, te neke mržnje među nama što nismo mogli da razgovaramo normalno, čak i kad se nismo slagali, dolazili smo u situaciji da smo
gubili i ratove koje smo dobijali i ulazili u ratove koje nismo trebali da ulazimo i gubili korak sa Evropom, sa svetom, gubili uticajne prijatelje u svetu, sve smo gubili. Izgubili smo i moment kada je se ekonomski Evropa najviše razvijala, pa smo promašili i moment kada je Srbija trebala da se ekonomski, ajde tako kažemo, reorganizuje ili rekalkuliše nakon 5. oktobra 2000. godine i svega što se desilo. Pa i danas mi se čini da tim ponašanjem ništa ne dobijamo, osim nekih malih interesnih grupa, ali želim da ponovim da ja neću učestvati u tome na taj način. Ako građani to žele, ako je većina građana ima potrebu za tom vrstom atmosfere, ja tu ne mogu ništa da uradim, ja neću biti deo toga. Ova naša politička scena će me eliminisati na prvim sledećim izborima i ja ću se baviti nekim drugim stvarima, a onda će imati priliku i ovi ljudi danas koji me na taj način se uličarski ponašaju, napadaju me, da me uličarski napadnu, jeli? Onda već govorim u svoje ime i onda normalno, kao svaki normalan čovjek koji drži do svog dostojanstva i trudi se da odbrani i sebe i svoju porodicu, sigurno se povući ni pred kim neću. Govorimo oni ljudi, ovi ljudi... Pa svi oni koji to rade. Ko to rade? Pa radi, moram da vam priznam, radi sa svih strana. Kome ste najveći protivnik i kome najviše smetate ovom trenutku? Pa ja to ne znam, ja vidim da mnogima smetam. Obzirom da tu se deli sad trenutna politička scena što se tiče Beograda na vlast, opoziciju i Šapića. Sada, zaista se trudim da... Čak pokušavaju onda da me smeste na s kim ću. Pokušavam svoje vreme da objasnim da uopšte nije tema s kim ću ja. Nego ovde poenta da li ćemo uspeti da građanima u stvari pokažemo način na koji želimo da radimo ukoliko dođemo na odgovorno mesto, na koje želimo da se ponašamo i da li će građani dati i u kojoj meri poverenje toj vrsti ponašanja pre svega. I to je ono što radim na Novom Beogradu 6 godina, to je ono što ću, s čim ću izaći pred beogradske izbore. I ovde uopšte nije tema s kim ću ja, nego je pitanje da li ću dobiti priliku da na taj isti način radim i na nivou grada Beogradu. Koliko je ne budem dobio, neću sigurno prihvatiti da učestvujem u političkoj pijaci. I jedini sam to do sada više puta ponovio, a opet se vraćamo na mene i svi se pitaju šta ću ja uraditi. U stvari, ja sam jedini rekao šta ću uraditi, niko drugi nije rekao šta ću uraditi. Mi smo se jedini odrekli participacije u beogradskoj vlasti, a to još nisam čuo da se ikad jedna stranka odrekla, a imaju prilike sada do izbora da se odreknu, ukoliko ne budemo imali priliku da imamo gradonačelnika. Odrekli smo se te postizborne pijace u kojoj ne morate uopšte da imate gradonačelnika, možete jako unosno da pregovarate oko direktorskih mesta, oko uticaja, oko pozicije u aktualnoj vlasti. Ne želimo u tome da učestvujemo i kao što ćemo poželjati sreću svakom onom ko bude uspeo da dođe do beogradske većine. Sada, zašto to niko drugi ne izgovara? Izgovaram jedino ja u ime ove organizacije i ljudi ispred kojih sam, to je sad pitanje za njih, ali vidim da se opet sve vraća na mene i uvek je pitanje šta ću ja uraditi. I ja po 100. put ponavljam šta ću uraditi, ali valjda to niko ne sluša, ne želi da čuje ili mu možda ne odgovara to što čuje. Ne znam. A ima nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Pozdrav gospodinu Šapiću i vama. Imam jedno pitanje za gospodina Šapića. Izvolite. Dokle se stiglo i šta koči rušenje u doktora Ivana Ribara broj 56 na 7. spratu? Ja sam jedna žrtva ispod. Gospodin je Šapić verovatno, ne verovatno, nego upoznat, jer nas je obavestio, ali taj takozvani investitor još nanosi velike štete nama dole, još radi i s obzirom da je i rešenje stiglo o rušenju, sve, nema nikakve papire, to je skroz nelegalno, to gospodin Šapić zna, samo me zanima dokle je stiglo i šta koči. Hvala vam što ste se javili. Hvala. Znate o čemu se... Mislim da znam. Opštinska inspekcija je izašla i zatvorila tu radove. Da li postoji neki dokument, da li je potpisan od strane sa skupštinom stanara o nekoj adaptaciji tog
tamansko prostor ja ne znam, ali sigurno da ta vrsta nadogradnje nije tako dozvoljena. Mi smo to zatvorili, predali policiji i to je ono što ljudi nažalost ne znaju. Mi onog momenta kad zatvorimo gradilište, formalno, opštinski inspektor kad stavi traku, pravi se predmet i on do momenta dok se predmet ne reši u smislu obično, oni imaju uvek neki papir negde predat u sekretarijatu za legalizaciju, da li u toj meri ili u nekoj manjoj, ali mi ne možemo da uđemo u proces uklanjanja dok se to ne reši, a to što se nastavljaju radovi nakon zatvorenja gradilišta, to je direktno krivično delo i mi ne možemo da zaustavimo te radove, to može samo da uradi policija, jer opštinski inspektor nema sistem zaustavljanja. Mi smo taj predmet zaveli, mi smo stavili traku, mi smo zaustavili radove, formalno smo ih zaustavili, praktično nismo. Dalje zavisi, kažem, od samog predmeta, da li je, pretpostavljam da neki sigurno papir za adaptaciju postoji, a onog momenta kad on bude pravosnažan, kad bude odbijen, tada se kreće uklanjanje, ali i tada se kreće samo ukoliko je uplaćen novac za rušenje od strane grada Beograda, opština sa svojim budžetima nema novca za rušenje. I to je sad onaj problem što je sistem napravljen takav da ne postoji radnja koju mi možemo da započnemo i da završimo unutar naše opštinske uprave. Jer imate uvek, imate gradsku upravu, imate policiju koja je opet republička, pa imate opštinsku i tu su tri tačke koje ljudima, ja razumem gospođu, ona kaže, ali dokle se stiglo? Sad mi njima, to je sad ona čuvena rečenica, nije na našoj nadležnosti što je do nas, mi smo uradili. Dobro. I normalno je da ljudi kažu, pa da, vi ste država, ali mi smo država tri različita nivoa vlasti, tri različita mogućnosti i jedni bez drugih, to je u saradnju koju nemamo, ne možemo ništa da uradimo i zato bi bilo daleko svrsishodnije da su to procesi koji se zatvaraju u okviru ili opštine ili grada. Policija je poseban problem jer policija mora da bude u saradnji uskoj, a opet s druge strane ministarstvo je na republičkom nivou i oni imaju opet neka svoja način ponašanja i tu mislim da nije regulisano jer i policiji kada se daju ti predmeti gde su zatvorena gradilišta ne postoji sistem gde policija sad dežura jer to je pitanje koliko policajaca onda neophodno na nivou grada. Ali to treba da se reši onda. Dobro, ali ono što je do vas, vi ste uradili. Mi smo uradili, ne postoji ni jedan predmet na Novom Beogradu, ljudi nam često pišu. Pritom, stvara se utisak kako na Novom Beogradu niče divlja gradnja, odgovorno tvrdi da ne postoji opština u Srbiji, a u Beogradu posebno gde ima manje divlja gradnja na Novom Beogradu. Malo se proštajete po Beogradu, vidjet ćete čitava naselja, lamele, koja niču bez jednog papira, ali to je sad neka druga priča. Ne postoji ni jedna predmet Novom Beogradu, naša inspekcija ni izašla i formalno uradila sve što je do nas. Dalje je ovo što sam objasnio i što se tiče tog predmeta, raspitaću se kad budem došao u opštinu, ali sam potpuno siguran da postoji sigurno neki papir koji taj investitor ima. Da li u toj meri u kojoj je radio, pretpostavljam da ne, ali sigurno neki dokument o nekoj adaptaciji ima na koju se on nakačio i onda izveo te radove koje uradio. Dajmo još jedno uključenje pa ćemo nastaviti dalje. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. U programu ste. Jel imamo nekoga na vezi? Nemamo, dobro, otišao gledalac. Gospodine Šapiću, čini se da ste u Novobeograđane prilično sigurni, obzirom na to da je iza vas to rezultati po pitanju ove opštine. Šta je sa ostalim građanima Beograda? Ne, nisam siguran nikoga. Nema potrebe da budem siguran ili nesiguran. Građani ovog grada i ove zemlje imaju pravo da na svakim izborima koji dolaze daju svoj glas onome koga veruju da će najviše za njih uraditi. Ja sam potpuno ubeđen da ne postoji niko, iako vidim da su drugi mnogo sigurniji. Ja nisam siguran i nema razloga da budem siguran jer ovo je posao u kojem ne možete od ljudi da očekujete da vam blanko daju bilo koju vrstu poverenja. Ako drugi misle da kad je neko jednom za njih glasao će večno glasati. To tako ne funkcioniše i ne treba funkcioniše i ljudi treba u zavisnosti od izbora do izbora od onoga što je neko uradio ili nije uradio da mu daju ili da mu ne daju poverenje. Pošto to poverenje koje daju njemu, daju mu mandat da u njegovo ime radi mnoge stvari. Ljudi danas imaju. Nije im jasno da kada date nekome poverenje i kada on biva izabran na određeno mesto, do sledećih izbora, uglavnom u punom mandatu, ako ne bude prevremena, sve ono što radi, a ne krši zakon, radi upravo u vaše ime. Tako da ljudi dobro treba da razmisle kada i kako i kome daju svoje poverenje. Tako da ja što se tiče Novobeograđana ne znam, na njima je da odluče i na Novobeograđanima, sigurno da Novobeograđani imaju više uvida u ono što sam radio. Beograđani nažalost, nema prilike baš puno gde ni da čuju, ali to sam već pričao posljednji put kod vas kada sam bio u emisiji. I dalje je normalno da promena tim nekim velikim medijima, nacionalno, naročito oni koji se bave Beogradom, pre svega
na nacionalnim frekvencijama nema. Šta da radim? Mislim da stvarno i sa tog aspekta je odluka opet Beograđana, pa možda im odgovara da nemaju prilike da vide šta drugi rade, pa će opet glasati za koga će glasati, pa im oni će dati samo priliku da vide šta oni rade. Ja u to ne mogu da ulazim, ponavljam opet, svi građani i svaki narod dobije vlast kako zaslužuje, kako god tumačite tu moju rečenicu, kako god želite. I uopšte ne želim da pokušavam da objasnim ljudima kako sam ja pametniji od njih i kako ja želim više njima dobro nego što oni sami sebi žele dobro. Imaćete izbore, daćete glas onome ko će u vaše ime određene stvari raditi. Bilo bi dobro da se onda s tim pomirite, da nema nakon toga kuknjave, nego da čekate sledeći izbor i da se dobro razmislite. I ja tu ću sigurno poštovati svaku odluku. Ja nemam, ono, što se kaže, drugu zemlju, drugi narod, ovo je moj grad, to su moji prijatelji, komšije koji tu žive, pa i kad pogreše, snose posljedice svojih grešaka, pa razmisle sledeći put. Tako da, što se toga tiče, niti sam u bilo koga siguran, niti ću od bilo koga tražiti da za mene glasa, zato što sam ja najpametniji, najlepši, najbolji, najsposobniji. Neka sami ocene, a ovi iz drugih delova grada, građani Beograda, koji možda nemaju prilike da vide šta sam ja radio, pa ako žele da se raspitaju, raspitaće se. A ako ne žele, opet i to je njihova odluka, da ne žele da znaju, pa će glasati za toga za koga misle da znaju i Bože moj. Postoje li neko predizborno obećanje koje možete da date građanima Beograda? Šta će se dogoditi? Šta će u Beogradu konkretno biti bolje? Koje su prve mere koje ćete preduzeti ako postanete gradonačelnik? Davati eksplicitno predizborno obećanje, i to mislim da je poprilično neozbiljno, zato što to je, puni su opet tako ti predizborni programi tih eksplicitnih obećanja. Pa čim dođemo na vlast, mi ćemo za mjesec, dva uraditi to. Istorija je pokazala da uglavnom se ostalo na tim obećanjima i uglavnom ti koji su upravo na rečima, što su bili snažniji, jači, grlatiji na rečima, to su na delima bili slabiji. I vratit ću se na ovo pitanje, trudim se da se tako ponašam, jer mi mnogi zameraju, nema teških reči, ne napadaš nikoga. Mene je ovo moje političko iskustvo naučilo da ti koji se najviše napadaju, posle se najslađe izgrle iz ljube. I ja niti imam nameru s kim da se grlim i ljubim, niti imam nameru s kim da se napadam. Nisam ja ovdje došao da se s kim ni grlim ni ljubim, niti ja se napadam. U ovom poslu vjerojatno da ja mogu da odlučim na osnovu ličnih iskustava ljudi koji se njime bave, pitanje da bi sa 90% njih uopšte sedeo i razgovarao. Ali pošto smo tu u ime građana, to je moja obaveza i dokle god sam ja tu također u ime građana, to moram da radim. I mislim da to pretjerano grljenje, ljubljenje ili s druge strane pokazivanje kao nekog besa i tako dalje je potpuno iracionalno i nesvrsishodno, zato što se pokazalo da posle toga svako pređe preko svojih reči, što bi naš narod rekao, pljune pa poliže i idemo dalje. Ja to ne želim da radim i tako se i ponašam i sada i tako ću se ponašati i sutra i tako sam se ponašao svih ovih godina. Samo opet ponavljam, ljudi možda nisu imali prilike s tim da se upoznaju. Tako što se tiče predizbornih obećanja, ono što ja mogu da kažem, recimo, na Novom Beogradu nisam imao nijedno predizborno obećanje. Nijedno, bukvalno nijedno, zato što sam mislio da je to neozbiljno, jer mogu da pričam strateški, na što ćemo da damo akcenat, to je sigurno, na Novom Beogradu sam tada govorio, to je da se posveti posebna pažnja najmlađima, posebna pažnja porodici, posebna pažnja najstarijima, infrastrukturi, bezbednosti, pre svega dece. To su stvari koje su mi na Novom Beogradu bile važne. Slične stvari su i u Beogradu, znači, posebno se posveti pažnja najmlađima, deci, bezbednosti njihove tamo gde provode najviše vremena u školi, vrtićima, da se posveti pažnja socijalnim programima koje mislim da ovim teškim vremenima moraju da budu značajno jači, snažniji i bogatiji i da se posveti pažnja infrastrukturi u svakom pogledu, kako saobraćajno i prilagođavanju Beogradu i specifičnostima Beograda, a ne Praga, Beča ili Barcelona, zato što smo to videli kad smo otišli 3 dana na vikend, pa smo se oduševili Barcelonom, pa bi sad ovde da primenimo Barcelonu. I pravljenje jedne beogradske vlasti koja će biti u svrhu građana Beograda, ne turista. Ja sam imao prilike da proputujem ceo svet dok sam se bavio sportom, živeo sam i na istoku i na zapadu i mogu za sebe da kažem da sam se upoznao sa različitim kulturama i različitim ljudima i odgovorno tvrdim da ne postoji gostoprimljiviji grad na svetu od Beograda. I tvrdim da ne postoji mesto gde se turisti bolje osjećaju nego ovde, ali ne može da bude koncept vođenja Beograda, koncept
prilagođavanja turistima. Mislite da je to u ovom trenutku slučaj? Ne u ovom, to je neozbiljno i u ovom i u prošlom i u svakom budućem trenutku. Prvo, Beograd nikad neće biti grad koji živi od turizma. Slušao sam tu neki gradski čelnik koji kaže kako Beograd živi od turizma. To je takva jedna neistina da je to već sramota izgovoriti. Znači, Beograd mora se prilagoditi Beograđanima, a kad bude bio dobar Beograđanima, verujte, bit će dobar i turistima koji su ovdje uvek dobrodošli. Da, ono što govore čelnici grada također jeste da je Beograd na vodi nekako predviđen da bude motor razvoja Beograda, ali i Srbije. Pa dobro. Pa šta vi kažete? Može li Beograd na vodi kao projekat da bude motor razvoja Beograda? Neću pretrano komentarisati projekat Beograd na vodi, jer on je već skoro, mislim, on je napravljen. On je dobrim delom, barem to što vidimo, urađen i sad se vraća na početak našeg razgovora. Dato je poverenje na političkoj opciji da vodi Beograd, da vodi zemlju i to je jedan njihov projekat. Ako nije prekršen zakon, a ja nemam saznanja da jeste, ni ne mogu da ih imam, to je tako. Beograd na vodi je zajednički projekat Republike Srbije i grada Beograda. Čini je čak ni gradska uprava samostalno učestvo njega. Napravljena je odluka kako je napravljena, smatrujući da je to najbolje za Beograd i za Srbiju. I ja to opet ponavljam, na građanima je da odluče da li im se to dopada ili ne. Ja mogu da govorim da bih ja to tako uradio ili ne bih, ili bi možda nešto drugačije, to je sad druga stvar. Beograd na vodi je nešto što je danas realnost i treba pokušati da se to što pre završi, se dovede u neke, u završnu fazu, koja god bila ta završna faza, pošto mi to mi baš nije najjasnije koja je završna faza Beograd na vodi. Tako da, da li će on da bude motor razvoja Beograda, Srbije i toga, ja to zaista ne znam, ali, kažem, to je odluka aktualnih vlasti koja je iskoristila mandat koji su građani dali i tu i završio tu priču. Da. Malo komentarišete te neke svršene stvari u Beogradu, ali čini mi se da ste na jedan indirektan način prokomentarisali Jelku, ovu našu najskuplju na svetu. Kada ste... Ja nikad ne bih dao pare za... Ja nikad ne bih kao na mestu gradonačelnika kad bih bio dao toliki novac za Jelku, tačka. Sve ostalo je opet odluka aktualnih vlasti. Pa kao što ne bih dao ni 2 miliona eura za fontanu. Ne bih. Jarbol? Pa Jarbol još nemamo, tako da ne neću komentarisati. Pa evo, kad bude bio, onda ću komentarisati. Ja čak ne bih stavio ni... Ali, mislim, bio sam indirektno ili direktno deo prošle vlasti. Ja čak tu ne bih, da sam se pitao, stavio uopšte fontanu koja... Peva, svira, već šta radi, ne znam točno šta radi. Peva. Zato što mislim da na kružnom toku to nema puno smisla, ali to je projekat i prošle vlasti. Znači, ima stvari iz koje ja ne bih uradio, ali ono je, to je urađeno, to je kraj. Kao i što se tiče Jelke, evo Jelka tu vidim svetli, sad nije se platila, ali mi imamo malu Jelku na Novom Beogradu, skromno. Skromno malu Jelku. Da, kako je prošla dodala paketića, ajde pričamo o nekim lepim stvarima. Prošla je zaista, evo već četvrta, peta godina za redom. Ove godine smo podelili 15.000 paketića. Ja stvarno verujem da su ljudi bili zadovoljni. Prošlo je lepo, puno ljudi je prošlo kroz halu sportova u subotu. I eto, jedna lepa tradicija se na Novom Beogradu nastavlja. Da, obzirom na to, sad pričamo i o lepim, pričamo o manje lepim stvarima, onome što Beograđane prevashodno interesuje. To je, recimo, vaš stav o kandidaturi Dragana Đilasa za gradonačelnika Beograda. I sada tu su se mogli videti raznorazni naslovi. Da li vi to nekako podržavate? Da li ste se sastali sa njim? Niste se sastali? Šta mislite o tome i tako dalje? Da li vam je on možda u ovom trenutku veći protivnik od bilo koga iz vladajuće koalicije? Pa hajde da malo... Nemam ja protivnike, nemam razloga. Svako od nas ima pravo da se kandiduje, ima neku svoju viziju Beograda, izaćemo pred Beograđane, oni će nam dati određeni broj glasova, nakon toga pretpostavljam da ćemo razgovarati i verujem da će svako sa svakim razgovarati, jer je razgovor prvo osnovno civilizacijsko sredstvo, društvo u kojem živimo je razgovor. Kad mi kažu, razgovarat ćete i sa ovima ili onima, ja kažem, da, ali ljudi za vreme ratova razgovaraju. Na šta liči to? Pa ne možemo se bavimo i poslom ako nećemo da razgovaramo. Da li ćemo se dogovoriti? To je poslom priča. Verujem da ćemo svi među sobom razgovarati, apsolutno svi koji dobijemo, ukoliko ja dobijem ovo što je poverenje, da uđem u Beogradski parlament. Jer svako ko dobije preko 40.000 glasova, otprilike će biti deo parlamenta. Da li stvarno mislite da neko, zato što ima lične antipatije prema nekom je, zato što je taj neko drugi, s druge strane, nevaspitan, primitivan i tako dalje, ima pravo da ne razgovara kad on stoji ispred 100, 200, 300 hiljada građana ili 40.000. Imamo takve primere, pa dobro. Ja mislim da to nije dobro. Ja mislim da mora da se razgovara. Kako će ti razgovori da se završe,
Bojim se, poznavajući sve aktere i poznavajući sebe, da će se svi oni, bez obzira na teške reči, lakše dogovoriti među sobom nego sa mnom. Pošto je na Novom Beogradu tako, barem... Ja sam i na Novom Beogradu sa svima razgovarao, pa se nisam sa svima dogovorio. Iako su se svi tada složili da ja budem predsjednik opštine, ali ja nisam došao na mesto predsjednika opštine ili sutra, ako budem u prilici, na mesto gradonačelnika, da bi bio nečiji fikus ili da bih otišao onda na godišnji odmor koji traje 4 godine, a neko drugi vodio Beograd. A zašto ste toliko isključivi? Ili gradonačelnik ili ništa? Koji je razlog? Evo, upravo to, zato što smatram da, prvo, ja sam od svih aktualnih ljudi koji se spominju danas kao potencijalni kandidati, najduže u ovom poslu u lokalnoj politici. Evo, već 8. godina za red. Niko od njih nije 8 godina u lokalnoj samoupravi. 6 godina vodim najmnogoljudniju opštinu i imam pravo da možda budem i u zabludi, da imam dovoljno znanja i iskustva da stanem na čelu Beograda. Što opet, s druge strane, ne kažem da ako drugi neko bude bio da to neće uraditi bolje od mene, ali dozvolite mi da imam pravo da ne pristajem na stvari u koje ne verujem. Ako ja verujem da sam najbolje moguće rešenje, nemojte mi na tome zameriti. Prosto, se ispostavi da postoji bolje rešenje, ako se ljudi među sobom dogovore, stvarno ću poželjeti sreću svakom drugom gradonačelniku iz koje god opcije bio, zato što moj interes je kao Beograđanin da se Beograd razvija u dobrom pravcu i da bude bolji, uspešniji i tako dalje. Ali mislim da je fair reći na kraju krajeva, pa ne kandidujem se ja ovde da želim da budem gradonačelnik, a onda mogu i da budem sekretar za privredu. Pa ne mogu da budem sekretar za privredu. Mogu da budem ili gradonačelnik ili neću biti ništa, jer to onda ulazimo u političke kalkulacije. I to je fair ukoliko se kaže. Možete to i da ne kažete, pa onda formalno idete za gradonačelnika, a možda budete nešto drugo. Evo, ja sada po 100. put javno kažem da sigurno neću prihvatiti nijednu drugu funkciju u gradu Beogradu, ne zato što sam ja Bogom dan, nego zato što imam pravo da na osnovu svog dosadašnjeg nekog rada i iskustva verujem i želim da budem taj ko će dati taj pečat glavni grad u Beogradu na kraju krajeva. I dok sam se bavio sportom, nisam baš mnogo voleo da budem vodonoša i u drugom planu, pa imam pravo da tako se ponašam i ovde, što ne kažem da je to, da će tako i da bude. Evo, tada ste bili najbolji vaterpolista sveta. Da, trudim se i sad da budem najbolji, zato što kogod se ne trudi da bude najbolji, taj ne treba se baviti bilo kom poslu. I vi u svom poslu verujem da se trudite da budete najbolji, jer onaj koji nema želju da bude najbolji, taj ne može ni da napreduje. Tako da, to je što se tiče razgovora, a što se tiče Đilasa i svih drugih, nemam ja, nisam moji protivnici. Ne, nismo se ni videli ni čuli nekoliko meseci. Želim svu sreću koji svim drugim kandidatima, ne znam još tačno koji su, on je sad izašao da je konkretno u druge političke opcije, ne znamo tačno koji su kandidati. Da govorim o Draganu Đilasu, ja posle 6 godina nit me ko pitao sve ovo vreme, pa malo je neukusno sada govoriti kad sam ja paralelno takođe kandidat za gradonačelnika. Bio sam njegov saradnik, bio sam deo jedne gradske uprave, nikada nisam se hvalio uspesima te gradske uprave, bi bilo nefer, niti sam ja zaslužan za most, za bulevar, za stvari koje je dobro uradila gradska uprava i nikada to neću reći. Ima stvari za koje jesam zaslužen, njima mogu da pričam, ne znam, o uklanjanju kladionica oko škola, usređivanju parkova, sportskih terena, teretana na otvorenom. To su stvari kojima sam se ja bavio, njima mogu da govorim i tu mogu da se hvalim. Drugim stvarima niti želim, niti bi bilo primereno. Ja sam se odlučio za neki svoj put još tada, kad je Dragan Đilas bio predsjednik Demokratske stranke. On je znao 6 meseci pre njegovog odlaska iz stranke ću ja izaći iz stranke, jer se nisam slagao sa mnogim stvarima, postao sam deo manjine i kao neko ko poštuje hijerarhiju, sam to naučio u sportu, kad ste deo organizacije morate poštovati hijerarhiju i sistem, onog momenta kad osetite da ste deo manjine i da to ne ide više onako kako vi želite, što ne znači da ste u pravu, onda je normalno da izađete. Izašao sam, nisam to hteo da uradim pred parlamentarni izbor jer sam mislio da je to nefer. Dragan Đilas je to znao i ako je tada on nije znao da neće više biti predsjednik stranke jer su kasnije došli izbor između njega i gospodine Pajtić, ali znao da ću izaći, da se ne slažemo što tiče neke stvari. Ja sam tad napustio, krenuo neki svoj putem, on je kasnije otišao u košarku, bavio se čovjek košarkom, evo sad se vraća, želim i njemu i svakom drugom svu sreću i tu nema veliki, mislim, ne vidim šta je tu spor. Da, ima neko na telefonskoj vezi, ako se ne varam, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Pozdrav za vas i gospodina Šapića. Hvala. Izvolite. Idemo, kažem samo da je mlad čovjek, da lepo radi, dobro radi. Ja sam starija Novobeograđanka i poštujem njegov rad. Ne samo ja, nego većina s kojima pričam poštuju njegov rad. Dobro, nemate samo možda neko pitanje? Samo tako neka nastavi i ja bih volela da on bude iskreno. Nemam ništa protiv Siniše Malog, ali bih volela da on nasledi njega. Hvala.
Dobro, lepe želje. Hvala. Lepe želje, zar ne? Ovi najstariji zapravo su građani, posebno su vam zahvalni kada govorimo o opštini Novi Beograd, jer osim što ste na neki način vodili računa i dalje vodite o najmlađima, ne zapostavljate ni one najstarije. Na koji način možete da pa opet obećate? Jer ako nešto kažete da ćete uraditi, to je faktički obećanje. Šta će biti bolje najstarijima? Pa mi ćemo se potruditi, vidite, opština Novi Beograd po svojim nadležnostima, ingerencijama i budžetu, prilike 160 puta imamo manje novca od gradske uprave i još jedno 500 puta manje ovlašćenja, ingerencija, nadležnosti, jer to je takav je zakon, statut grada i šta da radimo. Sve ono što smo radili na Novom Beogradu za te najstarije sugrađane, radili smo svih ovih 5-6 godina. Neki misle kako smo mi to radili posljednje 2-3 mjeseca. Ne. Ubrzano, ne postoji ni jedna stvar. Ne postoji ni jedna stvar. To pitajte Novom Beogradu. Ni jedna. Koju smo radili neposredno pred izbore, a da nismo radili dugi niz godina pred. To što su se drugi ljudi s tim upoznali tek sada, to je već druga priča. Ali Novom Beogradjani znaju da sve ono što smo radili, radimo u kontinuitetu i za sve je neophodno vreme. I što se tiče starijih i najmlađih, mi smo s našim upravo najstarijim sugrađanima, to je taj akcenat tim socijalnim programima i za njih i za ljude koji danas je, kažu, kad kažete socijalan problem ili socijalno ugrožen na porodica ili čovek, odmah svi misle to su oni koji jedva, danas su svi socijalno ugroženi u teškim vremenima i svakome znači ukoliko uspete da mu obezbedite bilo šta što će da mu njegov kućni budžet uštedi ili ga poveća. Tako da što se tiče najstarijih, sve ono što smo radili u Novom Beogradu, mislim da smo dosta stvari radili, koristeći mehanizme koje bi imao grad Beograd, ukoliko bi došao na to mesto, a to je 160 puta veći budžet i više stotina puta veće ingerencije nadležnosti, bi pokušali to da primenimo, a verujte, to daje velike, velike mogućnosti i potpuno sam siguran da sve ovo što danas radimo za najstarije u Novom Beogradu bi bilo samo jedna kap u moru onoga što bi mogli da uradimo ukoliko bi dobili mogućnost da na nivou grada to sve sprovodimo, gde bi onda, eto, ne samo Novi Beograđani, nego i ostali građani Beograda mogli da imaju tu vrstu benefita. Da, malo čas govorite kako nemate mnogo prilike da kažete šta ste to uradili, pa hajde da... A evo, mi smo recimo što se tiče najstarijih, eto, ako me za to pitate. Mi smo počeli davno još da radimo posebne programe za najstarije. Znači da organizujemo posebno druženje u okviru naših, nazvali smo ga Novobeogradsko drugovanje, gde se oni skupljaju, razgovaraju, učestvuju u nekim društvenim igrama i tako dalje. Prvi smo koji smo bazen zatvorili posebno samo za njih. Oni su i ranije znali da dolaze na bazen, da imaju neke povlastice. Mi smo sad napravili posebne termine samo za najstarije, što znači da u tom terminu niko drugi ne može da uđe na bazen, samo oni, i oni se tada osjećaju slobodno, među svojim vršnjacima su, prosto je potpuno to drugačija atmosfera. Organizujemo izlete već dugi niz godina, što po Srbiji, što po inostranstvu. Organizovali smo im među prvima program obuke na računarima, gde, znate, njih je sramota da kažu da ne znaju osnovne stvari, da ne znaju čak ni mail da pošalju, da ne znaju da uđu na internet. To je bilo toliko posećeno i dan danas je i oni se tu izuzetno, kažem, lepo druže. Zatim takođe engleski, obuka engleskog, tu i za najstarije i za sve druge, ali veliki broj penzionere dolazio. Raznorazne druge aktivnosti, ne znam, od pozorišnih predstava, preko filmova, preko svih tih stvari gde smo mi mogli njima da omogućimo da oni nisu morali da prvo plate, a drugo ne samo da ne plate, nego, znate, danas kada ste penzioner u današnje vreme, koliko god da vam je penzija, mi na penzije ne možemo da utičemo, jeli? Nekako se oni uvek stisnu i uspeju da izguraju taj mesec dana jer nemaju velike potrebe. Ali na njih su svi zaboravili. Zaboravili su i deca i unuci. Nažalost, dobar deo njihovih prijatelja, pošto su nekim godinama, nisu u prilici da se međusobno druže. Njima je potrebna pažnja, da im neko posveti vreme, da ih neko organizuje gde će oni moći da provode kvalitetno vreme i da možda nešto još dodatno i nauče u okruženju koje je njima prihvatljivo, u okruženju svojih vršnjaka. I mi smo tu dali pun akcenat, a pritom, da normalno danas to sve iziskuje neka plaćanja, da nemaju tu vrstu troška. I mislim da je to najveća stvar gde smo mi uspeli da ostvarimo tu komunikaciju sa novobeogradskim penzionerima, da smo im bili tu nekako uvek na usluzi za stvari koje smo mi mogli da obezbedimo. Sad sam nabrojao i sigurno ima još puno stvari, ne mogu ni da se setim, ali
To je ta Novobeogradski klub kartica koju smo mi još pre 5 godina napravili, ne samo za penzionere, za sve. A vi kad dođete i postanete član Novobeogradskog kluba, vi onda tačno dobijete raspored šta imamo za najmlađe, za najstarije, za roditelje, za mlade mame i tako dalje, različite programe da dobijete u okviru Novobeogradskog kluba. I tu je taj iskorak koji smo mi napravili pre nekoliko godina i to je ono što bih, ako bih bio u prilici na nivou Beograda, jer mi već imamo značajno iskustvo, imamo sistem koji samo treba da implementiramo i ne radimo ništa ad hoc, verujte, ništa ad hoc ne radimo. Da, evo, pričamo o najmlađima, pričamo o najstarijima, ali ja bih volila da se dotaknem neke moje, vaše generacije, koja mahom ima problem nezaposlenosti. U Beogradu je visoka stopa nezaposlenosti. Postoji li neki način da se i taj problem reši? Jer kada gledamo, izvinite što sam... Da, da, izvolite. Kada gledamo... Evo jednu gradsku televiziju koja je u službi Beograđana, zaista se pojavljuju neki frapantni podaci da se u Beogradu nikada bolje nije živelo, pa između ostalog se navodi na to da nikad nije bila manja stopa nezaposlenosti. Znamo da prosto ta istraživanja nisu na mestu i da je situacija nešto drugačija. Nećemo se baviti obzirom na to da znam da možda i uzalud pitam da li je to tako ili ne. Kako poboljšati, kako zapravo da pomognemo svim onima kojima je posao potreban? Kako da se smanji? Prvo, u Beogradu jeste takva situacija u odnosu na Srbiju, ako ćemo da ga uporedimo sa Srbijom. U Beogradu zaista jeste u odnosu na Srbiju drastično bolja situacija što se tiče nezaposlenosti i to je ta negde trend koji danas, nažalost, u celom svetu, a to je da se ide, vuče se ka velikim gradovima, da građani odlaze i da žive u velikim gradovima, da tamo sigurno da ima način da se dođe do posla lakše i brže nego u manjim sredinama. Da li je situacija sjajna i savršena? Ja mislim da nije. Ti podaci, to sam i čuo, da se onda oni, u zavisnosti od toga kako se obračunavaju ti podaci, onda su oni veći ili manji. Ali znate, sad vi nekom mladom čoveku koji nema posao ili ima posao, nećete vi njega oduševiti sa tim statistikama. On zna najbolje da li je lako da dođe do posla, radi ili ne radi, ili šta radi. To je jako velika razlika, pošto vidim da je sada trend da se preporučuje mladim ljudima kako treba da se ne edukuju, ne usavršavaju, da treba da dolaze brzo do posla, do poslova koji ne iziskuju preterano ni obrazovanje, ni vladanje visokim tehnologijama. Mislim da to nije dobro, zato što prosto situacija u svetu je drugačija. Pokušavaju mladi ljudi da se edukuju, da se obrazuju, da su u stanju da rade na poslove sa visokim intelektualnim potrebama, ne samo fizičkim, što ni na koji način ne želim da umanjim nekoga ko želi da se bavi i tim, ajde tako da kažem, fizičkim poslom. Ali ne možemo da mladom čoveku damo mogućnost da se zaposli za 250 eura i da mu kažemo, evo, sve smo ti obezbedili, sada možeš komotno da formiraš porodicu, da uzmeš stan na kredit i da... Potpišeš člansku kartu. To sad ne znam, za člansku kartu nije ni važno. Nije ni važno, to je sad već stvar svakoga ponaosob, ali jednostavno i investicije koje dolaze u Srbiju, pre svega i u Beograd, dobre su, uvek je dobro. Neko dolazi kad investira, ali nemojmo, budimo realni i moramo da kažemo koja vrsta je to investicija, koja je vrsta radnih mesta i treba da postoji ta radna mesta, naravno, ali ne možemo da se, ja ne bih voleo da se kao zemlja projektujemo kao nisko kvalifikovana radna snaga, jeftina radna snaga na kome će zapadni svet ili bilo koji svet koji dolazi ovdje da investira da zarađuje. Ja to zaista tako ne bih voleo i zato mislim da Beograd treba da bude, ako ništa drugo, da Beograd bude taj gde će ipak da se traži visoko kvalifikovana radna snaga, kako je nazivamo to ružan izraz, i da mladi ljudi će imati priliku da nađu posao shodno svojoj struci, obrazovanju i onome što oni žele da rade. Mislim da su podaci o zaposlenosti i nezaposlenosti jednako važni koliko i podaci o napuštanju zemlje mladih ljudi. I mislim kada se oni budu smanjili cifre ljudi koji napuštaju zemlju, a istovremeno se bude smanjivala nezaposlenost, onda znači da smo napravili pravu stvar. Dobro, ali vratit ću se na pitanje, vi ćete mi dati i odgovor. Postoji li način da se smanji stopa nezaposlenosti u Beogradu? Kako?
Pa upravo ovo što sam rekao, Beograd ima ozbiljan potencijal što se tiče, mislim da to ni ova ni prošla vlast preterani akcenat na tome nisu davali, pošto se uglavnom posvećivala pažnja tu Srbiji. Znači, Beograd ima oko svoje infrastrukture, prvo moramo da završimo zaobilaznicu oko Beograda. Oko zaobilaznice, kada se završi zaobilaznica oko Beograda i kada se završi infrastruktura, osnovna ta saobraćajna infrastruktura, Beograd dobija strahovito veći potencijal i što se tiče novih radnih mesta i kao prestonica i kao grad koji se geografski nalazi tu gde se nalazi u odnosu na ovaj deo istočne Evrope. Mislim da tu potencijal postoji i da će onda da postane sam po sebi primamljiv investitorima. Mislim da nije dobro dovoditi investitora time što ćemo da mu damo uslove kakve on ne može da ima nigde drugde na svetu. Mislim da moramo da napravimo tržište da je tako da se investitor isplati ovde dođe. To ne možemo bez infrastrukture i tu podržavam zaista i republičku i gradsku i svaku drugu vlast kada se radi na saobraćajnoj infrastrukturi, na svakoj drugoj, zato što bez toga nema prosperiteta i napretka. Ali nova radna mesta ne mogu da se otvaraju bez toga, kao što i nova radna mesta iziskuju nove tehnologije, znači iziskuju ljudi koji će ovde da ostaju. Vi imate danas najobrazovanije mlade ljude koji odlaze i svoje znanje prodaju u inostranstvu. Pa oni otvaraju nova radna. Danas su programeri, imamo izuzetno veliki broj dobrih programera koji čak i ovde, koji ovde rade, rade za strane kompanije. Ili odlaze u inostranstvo pa tamo rade. Znači oni ako ostanu ovde, ako oni ovde otvaraju svoje kompanije, znači ima prostora i za to vam ni ne treba čak ni ova infrastruktura koja iziskuje otvaranje proizvodnje i čemu sam malo pregovorio. Tako da, ključ je u ljudima, ključ je u mladim, obrazovanim, pametnim ljudima koji su spremni ovde da ostanu, a oni će ovde ostati samo ukoliko imaju šanse da ovde vide svoju budućnost. Sve drugo je jedna prazna priča koja možda dobro zvuči u teoriji, ali u praksi nije realna. Svedok ste i ovog i onog vremena, gospodine Šapiću, i prosto postoji podatak da je Beograd nekada bio jedan od tri najbezbednija grada u Evropi. Sada smo daleko niže na toj lestvici. Koje su konkretne mere koje možemo da preduzmemo da Beograđani da se osjećaju bezbednije i da to bude potkrepljeno nekim konkretnim merama? Mislim da davno Beograd nije u tri grada, možda pre 40 godine bio. Pa dobro, da. Dobro. Niste sve dok to vremena, izvinite, molim vas. Bio sam mali. Ali, kako se zove, sigurno da je, ja sam u jednom momentu rekao kad ste me pitali, ne možete odjednom sve da krenete, drugo ne mogu ja da pričam sad u ovom momentu o onome što je u nadležnosti pre svega Ministarstva unutrašnjih poslova i onoga nivoa republičke vlasti i tako dalje i kako se ta bezbednost pojačava i koje su mere. Niti sam stručan za to, niti znam rešenje, ali ono o čemu bih mogao da govorim i što bih se uradio ukoliko bi došao u priliku, to je pre svega bezbednost najmlađih dece i bezbednost građana u prostorima gde provode najviše vremena. Znači, to mislim na škole, vrtiće, parkove, objekte koje su gradske objekte gde je frekvencija ljudi velika i gde provode dovoljno vremena. Mislim, ukoliko bi uspeli samo škole i vrtiće potpuno da obezbede, mi smo na Novom Beogradu krenuli u taj neki što komandno-bezbednostni centar pokrivanje kamerama, ali takođe i u ljudstvu koji će te prostore da obezbede, tu treba sigurno dobra saradnja da bude sa MUP-om, sa bezbednostnim službama, sa čitavim bezbednostnim aparatom države Srbije, ali mislim da tu može da se uradi dosta, ali ne možemo da otvorimo sve teme. Recimo, meni bi bila prioritet bezbednost dece, pre svega u školama, vrtićima i javnim površinama na kojima se provodi. Znači, da roditelj zna da kada mu je dete u školi, u vrtiću, u školskom dvorištu ili u nekom parku, da je ono tu potpuno sigurno i bezbedno. Kada bi to za početak učinili, onda dalje bi moglo da se ide i da se radi na opštoj bezbednosti, mada mislim da opšta bezbednost uvek utiče i na opšte stanje, ne samo u zemlji, nego i u regionu. Živimo danas u nekim teškim vremenima gde bojim se da ne postoji ni jedan danas bezbedan deo sveta. Pa tu ni Beograd sa te strane nije bezbedan, jer nažalost živimo u to vreme terorističkih napada i svega onoga da je potencijalno svaki grad i svaka ulica i svaka zgrada meta. Ja se nadam da mi nećemo biti u prilici da osetimo te negativne posljedice toga, ali sigurno o tome treba govoriti, razgovarati i o tome treba misliti da nas, ne daj Bože, ne zadesi ono što je zadesilo na kraju krajeva i u samom okruženju našem nedaleko od nas.
Da. Očekujete li fair play izbore? Ili kako mnogi iz opozicije najavljuju da očekuju zaista onako jednu izbornu krađu kao što se ona dešavala i ranije? Pa ako sad govorite o konkretnoj krađi izbornoj tih listića i tog glasanja, to ne znam šta da vam kažem. Ja nekako verujem da je valjda vreme izborne krađe prošlo. I verujem da ne razumijem se puno taj sistem sam i kako se to i krade. Ne znate kako se krade, ne? Ne znam. Moram da priznam da ne znam kako se krade i da li se to ubacuje listić, ali kako se to izvodi pored tih kontrolora, ne znam. Ali fair, pa već nije fair. Ništa nije fair, pošto, kao što sam rekao, vama hvala puno što imam priliku da dođem ovde, ali uz dužno poštovanje vaše televizije, koje verujem da će da napreduje, ali jedno je nacionalna frekvenca, jedno je, ne znam, emisija koja se bavi 40-50 godina Beogradom. Jasno, jasno. I tu već nije fair. Jer još uvijek niste bili u Beogradu. Pa nisam, neću ni biti, to je sigurno. Ali mi nemamo već uslove da na jednak način se prikažemo javnosti. Sa te strane uslovi nisu jednake, ali i to je nešto što je opet stvar izbora. Taj neko koji je odlučio da stvori ovakve uslove dobio poverenje građana da ih tako naprave. Možda građanima to odgovara da nemaju prevelik izbor. Znači, ima ljudi koji vole da uđu u radnju gdje imaju dve majice samo. I onda nema puno da bira, nego izabere jednu ili drugu, a onda vremenom postane jedna majica, onda dobije tu jednu i sve u redu. Pa nije isto da li uđete u kinesku radnju ili neku drugu? Ja to ne znam. Ja samo kažem da je stvar izbora. Pa dobro, ćemo izbora i metaforički. Tako je. Tako da ima i oni koji vole da uđu u jednu radnju koja ima 10 različitih majici, pa će oni da izaberu. To je opet stvar izbora ljudi i svako pokazuje kako vidi funkcionisanje grada, republike, opštine i svega onoga što je dobio priliku da radi u ime građana. A što se tiče samih izbora, stvarno se nadam i verujem da, jer ako smo došli u situaciju da sam izborni proces nije regularan i da ne možemo da imamo poverenje u sam izborni proces, onda mislim da ulazimo u jedan daleko, daleko veći problem od toga ko će da bude na vlasti, i mislim da to otvara probleme i Pandorinu kutiju koja, ukoliko se bude otvorila, neće se lako zatvoriti i neće biti dobro ni za koga. Evo, bliži nam se Nova godina, gospodine Šapiću, i to je poslednje pitanje za kraj. Da li je vaša možda profesionalna želja za 2018. da postanete gradonačelnik, najveća profesionalna želja? Ne. Nije, zato što nije dobro da se bavite ovim poslom i da imate želje te vrste. Ja ću učiniti sve što je do mene da dođem na to mesto, ali ukoliko ne budem došao, neće se tu ništa strašno desiti. Moja profesionalna želja je da u odnosu na okolnosti u kojima se nalazim na najbolji mogući način radim svoj posao i da ga radim na jedan častan, pošten i dostojanstven, pre svega, način. Ne želim da iz ovog posla izađem tako što ću se skrivati od bilo koga na ulici. Ja i dan danas se ni od koga ne skrivam. Ja i dan danas svakoga mogu da pogledam u oči. Ja i dan danas i kad pogrešim kažem da sam pogrešio, nemam s tim problem, ali znate, nemam puno godina, nemam baš ni tako malo godina, dosta stvari sam u životu prošao i bez obzira koliko u ovom poslu budem ostao, stvarno ne želim da menjam svoj način ponašanja, funkcionisanja koji je bio i dok sam se bavio sportom i danas, evo, ovim dok se bavim, a to je, možda mi moj ego ne dozvolio da se od bilo koga sakrivam. Tako da ću se sigurno tako ponašati, bez obzira na kom mestu bio ili ne bio, a oni koji moraju da vode računa o tome gde se kreću, kako se kreću, da će im neko nešto dobaciti i reći, moraju, pre svega, mislim da bi trebali da porazmisle da li je to posljedica upravo tog takvog ponašanja u prilici kada dobijete poverenje ljudi. Tako da ja nemam tu vrstu želje da po svaku cenu treba nešto da budem, bit ću ono zašto mi ljudi daju poverenje ili ne daju, a ja u odnosu na to neću menjati svoje stavove, a to je što se tiče ljubavi prema ovoj zemlji, Beogradu, kogod ga vodio. Ja ne mogu budem ni proti Beograda, ni proti Srbije, zato što je to suprotno mojim ljudskim uverenjima. Hvala, gospodine Šapiću, što ste i ovoga puta izdvojili vreme za nas. Poštovani gledaoci, stigli smo do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozivam da i sutra u 10 časova budete uz emisiju Uz jutarnju kafu i želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana uz ljude koje volite i uz ljude koji vole vas. Doviđenje, prijatno.